Na, dobre li ribe? Dobre, Boga mi. Jel ti poznaješ koji je muška, koji je ženska? Što poznavati? Ne gledam pod rupu. Ja znam. Kako to? Pa kad je ženska, onda odmah skoči. Šta skoči? Adam. Bože, ti sačuvaj. I vaši Adami, zato vas je... I Bog poter iz tog leo istero. Joj, zamrsi mi se jezika to kažeš. Zbog te greške onda patimo na zemlji. Zato ste isterani iz rajskog vrta. Samo o tome. Nego ne kažeš, nana, daj da pomognem čistiti, nego doćeš da jedeš, jel? Pa pomoći ja tebi. Tako reci, a ne... Kad bude pečena. Kad bude pečeno? Da. Evo i mačke odaju, ti ko taj mačak. Jebo ga, svako će gotovo. Tako je. Čekaj, Cico, i ti ćeš da postati. Čekaj, Cica. Čekaj malo. Čekaj, Cico, stani u red. Stari u red iza komšije, da, dobro si rekao baš.